Gospođo Obradović, dobar dan, dobrodošli u Espresso intervju nedelje. Hvala vam, hvala što ste pozvali. Koje je najbolje rešenje za Kosovo? Moram da pomenem rečenicu koja se mnogo puta čuje poslednjih meseci, da je i sama situacija i rešenje za pomenuti problem vrlo komplikovan. I zašto želim da neprestano svi budu svesni tog pojma komplikovan? Čini se da negde u svakodnevnim pričama i građana u Srbiji, a i političara posebno, svi imaju neka pametna rešenja, da je zaista tako lako pronaći pametno, što znači pametno rešenje, ono koje je održivo i sprovodivo, da je situacija takva, to bi rešio neko već mnogo pre nas, ne bismo decenijama se bavili pitanjem Kosova i Metohije. Reći ću vam, Kraljevčanka sam i 1980. godine, jer se sećam toga, u Kraljevu su intenzivno prodavane kuće Srbima sa Kosova. Znači da pre 38 godina je neko intenzivno krenuo da odlazi. To je 80-a. Gde su godine pre toga kada smo takođe imali problem i kada se beležilo ono što su nemiri na Kosovu i Metohiji? Ne želim da pravdam ni sebe, niti svoju stranku kao nekoga ko nosi najveću odgovornost za rukovođenje državom i za budućnost države inače, ali morate imati u vidu da je to vrlo kompleksan i težak problem i da u ovom trenutku oni koji budu zaduženi za predlaganje rešenja, mislim da to treba da budu ljudi iz Beograda i Prištine, ali je za nas veliko opterećenje, a čini se da je prednost to što se preko ovog pitanja prelamaju uticaji velikih sila. Nekako političari iz Prištine se oslanjaju na američku administraciju i čini se da će dobiti pomoć odatle. Mi smo opet nekako okrenuti Rusiji, želeći da oni budu pandani da izbalansiramo tu celu priču, ali mislim da nam to dodatno odvlači snagu i volela bih da imam mogućnost da utičem na to da se zaista samo Beograd i Priština dogovore o svemu ovome, jer mi smo predstavnici ljudi koji žive dole i za koje mi zapravo tražimo rešenje. Jako je teško ponuditi bilo koje rešenje, snositi odgovornost za realizaciju tog rešenja. Za nas treba da budemo svesni da šta god da sada dogovorimo, na nama je velika odgovornost kako ćemo to sprovesti i kako će naši odnosi u buduće da izgledaju. Odnosi ta dva društva, dakle, koje predvodi Beograd i Priština. Šta god da se mi dogovorimo, to je samo početak našeg budućih odnosa, kako god ih vi nazvali. U stalnom sam kontaktu sa političarkama iz Prištine i sa Kosova i Metohije, ne samo onima srpske nacionalnosti, nego mnoge koleginice koje su albanske, bošnjačke nacionalnosti. Sa njima se srećem i u međunarodnim institucijama. Ja sam u Skupštini Saveta Evrope veoma aktivna i razgovaram o tome šta je to običan čovek u Beogradu i Prištini, šta su njegove želje i potrebe. I ono što je najvažnije i sa beogradske i sa prištinske strane, ljudima je dosta svega. Ljudi žele mir, stabilnost, nove poslove, bolje uslove za lečenje. Mi razgovaramo o tome na kraju priče ako se borimo protiv nasilja nad ženama i u porodici. Da li više boli kada bije muž Albanac ili muž Srbin? Isto je. Dajte da se vratimo životnim temama i da probamo da tako stabilizujemo naše društva. Ja sam obišla u prethodnih mesec 20-30 opština u 6 okruga, to je Pčinski, Jablanički, Toplički, Nišavski, Pirotski i Rasinski, dakle sve južno od Kruševca sada do administrativne linije sa Kosovom i Metohijom, 30 opština, razgovarala sa ljudima, to vam je okvirno rečeno oko 10.000 ljudi sa kojima sam ja bila otprilike u kontaktu prethodna dva meseca, niko od njih mi nije rekao ja želim da uzmem pušku i da branim. Ljudi žele da brane i svoje ognjište, i tradiciju, manastire, ne treba da zaboravite, da sad ne pogrešim u brojci, ali ogromno, nekoliko hiljada, dakle, manastira, crkava, zadužbina, spomenika, ono što je kulturno blago Srbije se nalazi na Kosmetu. Sve to ne smemo da zaboravimo, ali ne treba i da prenebregnemo šta je budućnost za Srbiju. Ali drugim sredstvima. Drugim sredstvima svakako i sigurno vam mladi ljudi sa jedne i sa druge strane, dakle, u Beogradu i Prištini,
možda oni koji su trenutno zaneseni nekom psihologijom mase i nekim nacionalizmom, ali to su možda jako mladi ljudi, najveći broj ljudi će vam reći da treba ekonomski da se povežemo, da otvaramo nova radna mesta, da vidimo kako možemo da pomognemo jedni drugima. I mi slabo spominjemo Srbe sa juga Kosova i Metohije, jer nekako oni su mnogo bolje integrisani, jer su bili prinuđeni da budu integrisani zbog svog poslovanja. Mnogo firmi, srpskih firmi, gdje su vlasnici srpske nacionalnosti, tamo rade i funkcionišu i sa centralnom Srbijom i sa zemljama u okruženju. Imate mnogo firmi iz Srbije, iz Beograda, koji rade sa kosovskim firmama, iz Albanije, dakle, tržište već postoji, naše privredne komore već sarađuju. Nemojmo da samo gledanjemo u taj jedan papir koji će biti konačno političko rešenje, zatvorimo sva ona vrata što jeste svakodnevni život u Srbiji. Ja bih zato volila da su žene više uključene u ovaj proces pomirenja i rešenja za Kosovo i Metohiju, jer mislim da bismo mi nekako, da me ne shvate pogrešno muškarci i političari, ali više smo okrenuti svakodnevnom životu, zdravlju, rekoh, nasilju u porodici, obrazovanju, ekonomiji, dakle ono što je naš svakodnevni život. Dajte da to naše rešenje za ovaj naš region obuhvata naš normalan i stabilan život. Nemojte mi doneti rešenje koje će mi napraviti pakao u decenijama predamnom. Rešenje koje donosimo, u njemu treba da se čuju i glasovi žena čije će deca rasti i živeti to naše rešenje. Odluku koju mi danas donesemo, živeće naše deca. U skladu sa tim treba da je donesemo. Zato ću se vratiti na početak. Jako teška i komplikovana priča. Znači, istorijski, svi smo mi pametni kako bi to trebalo da izgleda. Šta žele Albanci, a šta želi Evropska unija od nas kada je Kosovo u pitanju? Mogu samo da govorim o svom utisku šta mislim da žele političari albanske nacionalnosti na Kosovu i Metohiji. Žele mnogo više od onoga što je zaista i realno i moguće. Predsjednik Vučić često spominje u svojim govorima, i to jeste najbolja odrednica, i vrlo je realan, to je ono što je važno, nama ne trebaju u ovome nikakvi glava u oblacima, nego vrlo realno, možda čak i oštrije i negativnije nego što jeste. U realnosti često govori da mi u ovom trenutku moramo da tražimo maksimum koji može da se dobije i da izgubimo minimum koji mora da se izgubi. Negde u tim granicama mi treba da pronađemo rešenje. Albanski političari čini mi se da nisu toga svesni. Vidite da opada podrška u međunarodnoj javnosti za sve manje imaju strpljenja za ponašanje i poteze i provokacija sa albanske strane. Mi jesmo uvek ocenjeni kao neko ko je strpljiv, ko je kompromisan, ko je pružio ruku, ali nekako osim tog tapkanja po ramenu da smo zaista pristojni u tom dijalogu, mi ne dobijamo ništa više. I kada sam malo pregovorila o budućem rešenju, šta je to što je dobro za Kosovo, mi treba da budemo svesni da upravo ono, da će naše rešenje živeti naša deca. Mislim da mi nismo pitali sve njih u ovom trenutku kako oni vide svoju budućnost i u skladu sa tim da projektujemo to rešenje. A što se tiče Evrope, Evropa je, vidite, sama da guši u svojim problemima. Ne samo zbog Brexita i nekih drugih problema, ekonomskih, finansijskih, koji su u ovom trenutku pritisle Evropsku uniju i Evropu uopšte kao kontinent. I mi zaista moramo biti iskreni, nismo u njihovom fokusu. Jesmo jedna od tema kojima se one bave, ali treba da budemo svesni da je na nama rešavanje ovog problema. Dobro, a da li će nas Evropska unija usloviti priznanjem Kosova pri ulasku i što će se onda desiti ako to bude uslov? Pa to je suviše hipotetičko pitanje, ono nigde tako definisano nije, bez obzira što se ljudi često hvataju za to, osim naravno poglavlje koje se tiče odnosa normalizacije sa Kosovom. To u svakom slučaju nama predstoji, dakle, da se dodatno normalizuje ta vrsta odnosa, ali ne mislim da će ulazak biti uslovljen isključivo tim, jer
do ulaska ima još dosta godina. Mislim da će se i sama Evropa promeniti, mnogo administracije, mnogo političara će se promeniti i u samoj Evropskoj uniji i u zemljama koje čine Evropsku uniju. Tako da je teško u ovom trenutku tvrditi da će to biti razlog zbog čega nas uslovljavaju. Konkretni odgovori na sva ova pitanja koje ste vi postavili ne mogu biti dati. Može vam dati neko ko je neozbiljan i ko nije dovoljno precizan u bavljenju politikom i ko želi senzaciju. Ali ovo su teška pitanja koje se decenijama rešavaju i potrebno nam je mnogo odmerenih i mudrih glava da zaista isroče i stave to na papir. Kako gledate na trenutnu političku situaciju u Srbiji? Meni je neozbiljna politička scena u ovom trenutku. Iskreno, ja ne vidim ozbiljnog konkurenta Srpskoj naprednoj stranci, ne samo zato što sam ja potpredsjednica glavnog odbora Srpske napredne stranke. Ja znam kako se radi u našoj stranci, koliko smo organizovani, disciplinovani, koliko smo posvećeni, kako izgledaju naši planovi. Naš će u januaru sledeće godine ili početkom godine i zapravo tokom sledeće godine treba da obeležimo. U oktobru će biti 10 godina postojanja stranke, a negde već u januaru, ja mislim, to su okvirni planovi da ćemo imati kongres stranke, da ćemo promeniti neke stranačke organe, bit će nekih drugih promena u stranci koje treba da poprave efekte našeg delovanja i rada, ali ne vidim nikoga ko je pokušao da nam se približi ni brojčano, da poveća broj članova, jer to je vrlo, vrlo važno u politici. Politika jeste igra brojki, na kraju kada govorimo o izborima, o glasanju. Ali ono što jeste suština, to su politički programi i ono što su vaši rezultati do sada i naravno što su vaši planovi. Ne vidim zaista, a pažljivo pratim, ovo što se planira kao novo ujedinjenje opozicije. U ovom trenutku meni ne zadaje brigu nekome ko planira da se duže bavi politikom, da bih morala da se zamislim kako ćemo mi da odgovorimo stranački na te naše nove protivnike. Žao mi je što ima ovoliko sujete i surevnjivosti među liderima opozicije. Mislim da to nije dobro ni za nas kao SNS da nemamo ozbiljniju konkurenciju koja bi nas korigovala na svakom koraku i koja bi tražila od nas nova rešenja, da se takmičimo pred građanima Srbije šta je to što će neko ponuditi kao bolje rešenje. Ne želim zaista nikoga lično da uvredim u svemu ovome, ali bih volela ako se neko odluči na odgovaranje na ovo moje izlaganje, da mi zaista ponudi konkretne planove i kaže šta je to što je dobro. Mislim da se građanima u ovom trenutku ne dopada da, uslovno rečeno, ruše Vučića na pitanju Kosova. Pitanje Kosova je vrlo osetljivo i mislim da bi opozicija mnogo bolje prošla da nam je pružila ruku i da bude podrška državi, jer ovo nije podrška Vučiću u rešenju Kosova. Ovo je podrška tvojoj državi. Vučić je samo prvi na čelu tima koji pomaže svojoj državi. Mislim da bi opozicija mnogo više bodova i glasova dobila kod građana kada bi na taj način reagovala, da na tom pitanju da i pruži ruku i kaže da, hoću da pomognem, da zapravo napravimo ono što neko decenijama nije uradio, a onda ćemo razgovarati o tome da li naprednjaci imaju dobre ili loše rezultate u ekonomiji, reformama, šta smo uradili u socijalnoj politici, šta smo uradili kada je u pitanju odbrana, unapređenje standarda policije, borba protiv kriminala i korupcije, pravosuđe, dakle sve ono što jesu ključne teme, ali dajte oko Kosova da budemo jedan snažan tim. Znate, kad se vi pojavite na međunarodnoj sceni i kažete u Srbiji nemate opoziciju kada je Kosovo u pitanju, Srbija šalje snažnu poruku, e onda to već drugačije izgleda. Ali ni u ovom trenutku predsjednik Vučić zaista nema problema oko podrške, jer videli ste ne samo u prethodnih dana, nego inače niko nije izašao zaista sa alternativom. Da je ima, verujem da taj neko ne bi ćutao. Dobro. Potpredsednica ste stalne delegacije Skupštine Srbije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Šta tačno podrazumeva ta funkcija i kojim problemima se sve bavite?
Ja sam potpredsjednica Skupštine Saveta Evrope, dakle kao što je potpredsjednik u Srpskoj skupštini, dakle Skupštini Srbije, tako je to isto u Skupštini Saveta Evrope i tamo se bira na svake dve godine 12 potpredsjednika Skupštine koji pomažu u predsjedavanju. Dakle, tu ima nešto više od 300 poslanika u tom parlamentu. Osim zemalja koje geografski pripadaju evropskom kontinentu, tu ima i nekoliko posmatrača. I ono što su najvažnije teme, to je poštovanje demokratije, poštovanje ljudskih prava i zalaganje za vladavinu prava u zemljama koje su članice Saveta Evrope. I tu se glasaju različite rezolucije zapravo. Prvo se priprema izveštaj o stanju nekog problema ili neke pojave u određenoj državi ili u nekoliko država u određenom regionu. Nakon tog izveštaja, koji rade dva ili tri izvestioca, i naravno prikuplja se mnogo podataka tokom tog izveštaja, on se priprema dve ili tri godine. Nakon toga rezolucija koja je predložena dolazi na plenum, mi glasamo, uobličujemo je u formi u kojoj je to prihvatljiva za sve poslanike. Nakon toga ta rezolucija je obavezujuća za članice Saveta Evrope i reagujemo na mnoge druge stvari koje su vrlo važne za zemlje, ne budu obuhvaćene rezolucijama. To je recimo pitanje nestalih beba u zapravo tada Jugoslaviji, u vreme kada se to dešavalo od 70-ih, 80-ih godina. I Srbija je sada obavezana da podhitno donese, dakle, taj zakon i da podhitno reaguje na prve mehanizme kako bi izašli u susret roditeljima u nesrećenim porodicama. I u tome nismo dovoljno brzi, napravili smo određene pomake, ali to mora da bude mnogo brže. Naravno, strogo se kontroliše. Postoje sada i neki mehanizmi oko kontrole pranja novca, finansiranja terorizma. To je nešto što je vezano za našu državu gde nas strogo kontrolišu. Pitanje ljudskih prava, pitanje medija u našoj zemlji zapravo nije nešto što je veliki problem kada prate naša zemlja u monitoringu i prate stanje ljudskih prava i demokratije, vladavine prava u našoj zemlji. U ovom trenutku zaista nismo na zabrinjavajućem nivou, ima mnogo, mnogo gorih zemalja, naravno da ima i boljih zemalja, ali to nije nešto što je zabrinjavajuće. Do sada mi radimo redovno na otklanjanju onoga što su njihove zamerke i mislim da tu možemo biti zadovoljni. Snažno se u Savetu Evrope borimo da ne dozvolimo ulazak delegacije Kosova i Metohije, Kosova zapravo kako se oni zovu. Oni su samo posmatrači, prate šta se dešava i naravno učestvuju tu oko svih tema koje se tiču Kosova. Imali smo vrlo žustre, naravno neprijatne rasprave nakon ubistva Olivera Ivanovića, jer su se oni apsolutno ignorisali i pravili su se ludi nad celom tom temom, iako je i predsednica Skupštine Saveta Evrope reagovala i izjavila saučešće povodom tog zaista stravičnog događaja u 21. veku da ubijete političara u takvim okolnostima na Kosovu. Kakav odnos imate sa predsjednikom Vučićem? Je li vas savjetuje oko nekih stvari? Neprestano smo u kontaktu. Naravno da mali broj stvari radim bez konsultacije sa njim. Ne zbog toga što ne smem da uradim ništa bez njega. Jednostavno, teme kojima se ja bavim, on u ovom trenutku ima mnogo veći protok informacija i naravno da je neophodno da sarađujemo. Sarađujemo i oko pitanja stranke koje se tiču moje stranačke funkcije, ali sam i poslednjih 6 godina, ovo je već 7. poslanik u Skupštini Srbije, naravno u Savetu Evrope, tu je neophodno. I predsjednica sam odbora za odbranu i unutrašnje poslove, to je odbor skupštinski koji se bavi kontrolom vojske i policije. Vidite da se mnogo toga dešava na modernizaciji i opremanju vojske Srbije, policije takođe u prethodnom periodu. Mnogo veći akcenat bačen i na podizanje standarda u sektoru bezbednosti. Znate da se u poslednje vreme spominju stanovi za bezbednjake, o platama smo govorili, tek ćemo govoriti, najavljene su i povišice, a naravno i oni platni razredi treba značajno da poprave standard. Teško da možete zahtevati po svaku cenu visok stepen kontrole bezbednosti u zemlji ako su vam ljudi koji rade u tom sektoru bezbednosti na minimalcu, ako nemaju osnovnu opremu na oružanje i vrlo je važna edukacija. I kada govorimo, vezano je, dakle, i sad povodom ovih događaja, ovih dana i oko tih vojnih smotri i sada oko ovih poslednjih migova i nekoliko vežbi koje su se dešavale poslednjih dana, da je prisustvovao i predsednik Vučić, naravno, ministri koji su u toj oblasti.
Vrlo je važno da meni se zapravo ne dopada to što se stiče utisak da se neko u Srbiji sprema za rat i da građani treba da budu uplašeni. Kada je nedavno puštena informacija da možda razmišljamo o uvođenju obaveznog vojnog roka, pojavio se zaista jedna doza straha kod stanovništva, sasvim nepotrebno. U ovom trenutku mi zaista nismo ni finansijski ni materijalno spremni da automatski uvedemo tu vrstu, bez obzira da li govorimo o 3 meseca ili 6 meseci. I kao što je rekao predsednik Vučić, o tome ćemo da razmatramo, da probamo da uklopimo u budžete. Mi stižemo polako u period kada moramo da planiramo budžete za budžet za narednu godinu i naravno budžete ministarstva, pa ćemo sigurno i to imati u vidu. Treba da razmišljate o tome koliko mi imamo objekata u koje ćemo. Znači, nije samo suština dajte pozovite građane, dajte da te mlade momke pošaljemo u vojsku. Gde će oni da spavaju? Koliko imamo objekata za smeštaj? Šta je sa opremom? Šta je sa oružjem? Šta je sa nastavnim kadrom koji će raditi sa tom decom i sa tim mladim pitomcima? Dakle, sada jesu i mnoga vojna strateška dokumenta u pripremi i sve ćemo to imati u vidu. Ono što jeste interesovanje jednog dela javnosti da se zaista i uvede obavezni vojni rok, to sigurno neće biti godinu dana kao što je bilo nekada, ali vi za 3 do 6 meseci svakako možete proći neku vrstu obuke. A složit ćete se sa mnom, posebno imam sina koji ima 23 godine i složit ćete se da danas naša omladina, ne znam kako bi se snašao, to se pokazalo i tokom bombardovanja ili tokom poplava, da su mnogi ljudi nastradali jer nisu imali osnovna znanja kada je ponašanje u vanrednim situacijama. Ne zaboravite da vojska ima 3 misije i da jedna od te 3 najvažnije misije vojske je, dakle, pomaganje stanovništvu u vanrednim situacijama, dakle, tokom prirodnih katastrofa. I mislim da je to nešto na čemu takođe treba da radimo i treba to stalno objašnjavati ljudima. Ona priča da će i sve žene ići obavezno u vojsku, pa su bile neke šale na tu temu. Zaista ne bih se ja šalila sa time, ali treba da znate da ima mnogo žena koje su zainteresovane da prođu vojnu obuku, prvo zato što su takvih interesovanja, a i sposobnosti. I moram vam reći, se povećava broj žena koje takođe pohađaju policijsku obuku, dakle sve više ima policajki, sve više ima žena u vojsci, naravno sve više na mestima, jer vojska se sastoji od Vojske Srbije i Ministarstva odbrane. Dakle, u Ministarstvu odbrane imate veliki broj žena koje rade i kao službenice i koje rade kao naučnice u naučno-istraživačkim centrima i imamo poseban sektor za evropske integracije gde zaista veliki broj žena radi. I nekako, kao predsednica odbora koji kontroliše rad vojske i policije, probam da kroz taj kontrolni rad koji mi imamo sa vojskom i policijom, uvek sugerišem da naš sektor bezbednosti treba da ide ka jednoj modernosti. Zapravo, ako govorimo samo o vojsci, ja nekako zamišljam da, ne zamišljam, nego čini mi se, prateći evropske trendove, Srbija sada može da bude, to obično kažu stručnjaci 3M, mala, moderna i mobilna. Naša vojska ne može da bude drugačija. Mi brojno ne možemo da odgovorimo nekim drugim silama, da im budemo pandam zbog broja stanovnika i srazmerno zbog broja ljudi koji mogu biti pripadnici vojske ili mogu biti regrutovani ili pozvani kroz rezervni sastav. Dakle, mala zbog toga, ali kada ste mali, vi onda morate da popravite svoje performanse, što bi rekli žargonski. Dakle, morate biti vrlo osposobljeni, vrlo opremljeni i morate biti spremni za brzu reakciju. To je ono, mali smo, mobilni, moramo brzo reagovati, dakle, ne možemo da više idemo na onu klasičnu organizaciju vojske i da i tekako treba vremena da se neko podigne i da bude u stanju pripravnosti. I treća, moderna vojska, znači apsolutno ono što je vojnik za 21. vek, to smo mogli videti prethodne godine na smotrama različitim koje smo imali i vojnoj paradi koja se dešavala tu u Beogradu. Moderan srpski vojnik je zaista maksimalno opremljen i to naši instituti u okviru vojske rade odlično. Naravno, to nisu informacije koje su dostupne javnosti, ali mislim da smo dosta odmakli, da nam treba malo uhodavanja, po malo prepravljena na neke modernije kurseve. Kad kažem moderni kurs u srpskoj vojsci, mislim da nam snažno treba da popravimo oblast sajber odbrane. Sajber bezbednost je nešto što zahteva mnogo novca, ali i dosta znanja.
U Srbiji, u našoj vojsci, postoji i u sektoru bezbednosti inače, jer sajber bezbednost je povezana i sa službama bezbednosti i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Sajber bezbednost u Srbiji mora da bude na mnogo boljem nivou i ne možete reći nemamo novca za to. Naši ljudi su svuda u svetu, priznati stručnjaci i ne možemo dovoljno da platimo stručnjake u okviru sajber bezbednosti. Samo da napravim malu paralelu zašto je važna sajber bezbednost. Znate, to se odnosi na sve telekomunikacije, internet, telefone, sve druge vrste telekomunikacija. Zamislite kada neko želi da napadne vašu zemlju. Da li mislite da se napada puškama, avionima, tenkovima? Koliko treba tu da krenete, stignete i uđete u neku zemlju? Ili će možda samo da vam isključe telekomunikacije? Pogledajte kako bi zemlja funkcionisala bez telefona. Pogledajte da isključimo električnu energiju. A pošto sve kontroliše daljinski, putem telekomunikacije i interneta, pogledajte kakvu štetu možete da nanesete. Mi se još nismo oporavili naš energetski sistem od bombardovanja 1999. štete koja je naneta. Dakle, ko može više? Da li mislite da neko u 21. veku ratuje tako što ubija vaše stanovništvo? Ne, danas se ratuje tako što ti uništim sve resurse, pa me tvoje stanovništvo ne zanima. Dakle, to je velika opasnost i o tome moramo da razmišljamo i mislim da je to neki smer naše vojske. Ali da ne bude da sam suviše kritikovala, ja sam samo govorila o nekom smeru u kojem zamišljam budućnost vojske Srbije i sektora bezbednosti inače. Da li je i koliko teško biti žena u politici? Da li su žene u Srbiji ipak na neki način diskriminisane? Možda pitati svaku ženu pojedinačno. Šalim se. Lično moje iskustvo je dobro i moram vam reći da sam imala dosta sreće na tu temu. Trudim se da dosta radim, učim, čitam, da budem dosta informisana. To je veoma važno u politici. Morate da radite neprestano. Teško da političarka koja je uključena u najviše državne institucije može mnogo da se posveti privatnom životu, porodici, jer to zaista traži celog vas i da mnogo putujete, da budete sa ljudima na terenu, da obilazite neko ko se bavi spoljnom politikom kao što sam to. Ja takođe zahteva mnogo odsustva od kuće i ukoliko tu nema podrške vaše porodice, svejedno da li je to suprug i deca ili je možda neko drugi, vrlo je važno da oni tu budu vaša podrška. Sa te strane ja nisam imala nikakvih problema. Imala sam sreće što sam od samog osnivanja stranke radila sa prvo Tomislavom Nikolićem, a onda direktno i sa Aleksandrom Vučićem. I radeći sa njima vi mnogo toga preskočite i nemate onaj problem. Ali ajde da razgovaramo o ženi koja polazi s jednog mesnog odbora stranke. Pa sa tog mesnog odbora ona mora da se izbori da uđe u opštinski ili gradski odbor, podatle da je nešto pitaj na nekom drugom nivou ili da uđe u neku drugu instituciju, tek da stigne da bude poslanik, to je jako veliko opterećenje. Tim ženama je jako teško, one su mnogo diskriminisane, ako govorimo o diskriminaciji u politici. I često se pitam da li ja činim dobro ženama koje podstičem širom Srbije da se bave politikom, a ja to radim. Radim jer mislim da je važno da se čuje ženski glas u politici. Sada opet ona rečenica koja nervira dobar deo muškaraca u Srbiji. Znate, mi činimo 50% stanovništva u Srbiji. Onu drugu polovinu mi smo rodile. Tako da mislim da smo barem malo zaslužile da se pitamo o tome šta i kako Srbija dalje mora da bude više žena u politici. Ne treba da odustajemo bez obzira na sve prepreke koje nam se dešavaju. Ali ću vam samo reći da biti žena u politici ne znači da uvek morate da se bavite evropskim integracijama i vraćate Kosovo u granici Srbije. Bavljanje politikom u Srbiji je zapravo da u mom mestu postavim rasvetu tamo gde je nema, da očistim kanalizacione kanale u mom mestu, da zatražim da se parkić bolje sredi, da tražim da otvore još jedno odeljenje vrtića ili zdravstvenu ambulantu u mom mestu. E, zbog toga se bavite politikom, zbog toga idite na sastanke mesnih ili opštinskih odbora i tražite da uvaže vašu ideju. Sve što vaše ideje budu bolje, što budete upornije i posvećenije, vidjet ćete kako će da se otvara mesto za vas u politici. Ali to traži i dosta odricanja i ne znam koliko smo mi danas ženu u Srbiji opteretili, čini se suviše. Promenile su se naše uloge. Mi žene smo mnogo obrazovanije,
prilično zarađujemo, dakle više nismo u zaostatku za muškarcima u Srbiji, nekada je njihova prednost bila to što oni rade i zarađuju, što su obrazovaniji od nas i mi smo nekako pristajale, dakle ja pričam nekoliko decenija unazad. Ali danas, apsolutno, vi u Srbiji nemate problem kada je obrazovanje u pitanju. I žene su bolje, studentkinje brže i više završavaju nego muškarci. Da, u Srbiji dalje muškarci mnogo više zarađuju i kažu, eto, sve više se muškarci povlače, žena ima mnogo u novinarstvu, mnogo više u pravosuđu, mnogo više u politici. Pa da, ali to je zato što tu sve manje ima novca. Muškarci odlaze tamo gde ima više moći, uticaja i novca. Dakle, oni su u sektoru ekonomije, finansija još uvek neprevaziđeni, dakle, tako da treba žene još dugo i dugo da trče ovu trku, samo da se mnogo ne opterećete, ako se na leđima opterete suviše nekim stvarima, ne samo da je to profesionalni život, tu je i porodica, nemojte da tražite samo da budem dobra u karijeri, ne mogu biti srećna koliko god da sam uspešna političarka, ako sam omašila kao mama ili kao supruga, sestra ili ćerka, to nas sve čini čovekom, zato što taj posao se jednom završi, vratite se kući, ako tu nema zadovoljenja, onda smo pogrešili. Prošle godine se pominjalo da će ministar Vulin biti smenjen i da ćete ga baš vi zameniti. Međutim, od toga ništa nije bilo. A kako biste se vi snašli u ministarskoj fotelji? Pa nemam odgovor na to pitanje, nije sad nekako pristojno govoriti o tome. Zato što jeste bilo mnogo natpisa i iskreno 3-4 pozicije su dobre za koje su me kandidovali. Ne bi bilo loše da se realizuju, ne mislim samo na to mesto ministra odbrane. Ali bi svakako to bio jedna vrsta šoka da u Srbiji imate ženu ministra odbrane i uvek na međunarodnim sastancima gde se mi sastajemo kao predsednici odbora koji kontrolišu rad vojske i policije, malo je žena i u regionu koje se bave sektorom bezbednosti i iskreno svi se negde iznenade jer sam imala neke posete i NATO-u i Evropskoj odbrambenoj agenciji, dakle nekim vojnim institucijama u Briselu i kad god me najave, to je sve u redu, kad se pojavim, oni se iznenade, ne očekaju ovako jednu malenu ženu, tu bude prvi šok, ali zaista čim mi krenemo i razgovaramo o konkretnim temama, oni vide da tu apsolutno nema problema i da Srbija tačno zna svoje okvire kada je bezbednost, sektor bezbednosti u pitanju i da imamo ljude koji se čvrsto drže toga. Tako da sve jedno da li je na kraju muškarac ili žena, ali ono što za mene jeste važno i dosadila sam više sa tim, treba nam još žena u vladi, kao što nam treba još žena u politici. Znam da ovo ne vole ni mnoge žene, ni mnogi muškarci. Morate da uvažite taj drugačiji glas. Jeste da žene postanu i dobiju muško ponašanje kada dođu političarke do tih najviših instanci u državi, do tih najviših mesta i često promene ponašanje. Ali ima i onih koje ne promene ponašanje. Ne može muški i ženski mozak da bude baš uvek isti po svim pitanjima. Dolazimo iz različitih miljeja, nosite vi nešto sa sobom, bez obzira kojoj stranci i kako pripadate. Dakle, ako se ostvari nešto od onih natpisa po novinama, bit će odlično, ali to će značiti da porodica moja tek mene neće viđati. Sad, stvarno da se uozbiljim, zaista ne razgovaramo na taj način, ni o podelama, ni o funkcijama. Naravno da neko ko je ovako 10 godina u politici i ko je vrlo blizu predsedniku Vučiću, bila bih neozbiljna da kažem ne želim ništa drugo. 7. godina sam u Skupštini Srbije i bilo bi dobro da vidimo kako bi ja funkcionisala na nekom drugom mestu, ali zaista ja o tome ne odlučujem. Dobro, a kojem biste se ministarstvu najviše obradovali? Ministarstvo odbrane? Zaista ne mogu sad da kažem ništa. Ja ministra zaista zamišljam kao jednog menadžera i nekoga ko bi trebalo i politiku koju zastupa da zajedno sa rezultatima i resursima ministarstva koje vodi sroči u jedno i da najbolji mogući rezultat, naravno prateći situaciju na terenu. Tako da teško je sada govoriti o svemu tome. Ja jesam u sektoru bezbednosti u parlamentu,
ali bavim se ja i nekim drugim oblastima. Mislim da oblast nataliteta, to nije sugestija, dakle, za to. Mislim da oblast nataliteta, o tome nismo pričali u ovom razgovoru, da je ta tema problem vrlo veliki i da time moramo da se bavimo u narednom periodu. I to sam htjela malo pre da kažem kada smo govorili oko Kosova. Sad ćemo mi naći rešenje. Ali šta posle? Hoćemo li da nastavimo da se ponašamo na isti način? Ili ćemo videti zbog čega smo došli u ovu situaciju? Hoćemo li da promenimo ponašanje? Jel vi mislite kad mi budemo pronašli rešenje za Kosovo i Metohiju, da će tada prestati sve albanske pretenzije na našu teritoriju? Pa ne, oni će nastaviti istim tempom. Hoćemo li mi agresivnije da odgovorimo? Hoćemo li da pojačamo broj ljudi koji tu žive? Da imamo više dece? Hoćemo li da damo bolje uslove za rad, za posao, za školu? E to će biti pravi odgovor i pravo rešenje za Kosovo i Metohiju kada vi tim ljudima maksimalno pomognete. To se sada i radi. I čuli ste koliko je i predsednik Vučić najavio da će biti, naravno uz Marka Đurića koji kroz kancelariju koordinira sve te aktivnosti, da će mnogo više biti ulagano i u stanovništvo na Kosovo i Metohiji, ali i u institucije za koje su vezani Srbi. Zbog toga je važna i zajednica srpskih opština, ali da se sad ne vraćam ponovno na tu temu. Ok, imate i svoj sajt. Kako ste došli na ideju da ga napravite? Sajt je ideja jednog od mojih saradnika. Moram vam reći da u parlamentu Srbije ima mnogo mladih, veoma obrazovanih ljudi. Đorđe Todorović se zove moj saradnik koji je zaista došao na ideju da je vrlo važno da postoji jedno mesto gde ljudi mogu pronaći mnogo detalja o mom radu. Vi danas u poslaniku, osim kroz vesti i kroz skupštinski sajt, možete saznati kroz njegove profile preko Facebooka, Twittera, Instagrama. Ali to su, vi znate i sami, specifični na Twitteru, Facebooku. Ne možete vi pisati do sutra. Ljudi neće. Uglavnom pogledaju slike, pročitaju jednu, dve rečenice. To je maksimum. To je nedovoljno za nekoga ko želi ozbiljno da prikaže svoj rad. I zbog toga je sajt bila mogućnost gde mi preko mojih društvenih mreža zapravo samo damo i profila, damo link gde ljudi mogu da pročitaju mnogo više ili da pronađu više fotografije o svemu tome. I za mene je to bilo nešto što je sasvim normalno, ali vam moram reći da konkretno taj kolega radi volonterski. I to je za mene bio signal da postoje mladi, obrazovani ljudi koji imaju ideje, kreativni su i žele da rade bez obzira na okolnosti. Treba da znate da u parlamentu Srbije naši savjetnici i saradnici nemaju jako velike plate, ali to kompenzuju svojom ambicijom i željom da rade sa političarima, da budu blizu njih i tako se upoznaju kroz posao. Često se desi da mnogi ljudi koji su savjetnici u parlamentu kasnije se tu vrate kao poslanici ili kao ozbiljni političari. Tako da to je više rezultat mog tima nego što je rezultat mog nekog htenja, ali mislim da je dobar kontakt sa... Šta su vam budući planovi? Pa možda da samo ovako po tačkama pomenem ono na čemu sam radila i do sada. Natalitet i popravljanje položaja i porodice i žene u Srbiji. To su teme kojima ću se snažno baviti. Sektor bezbednosti je nešto u čemu sam, rekoh, već dugo, ali bih možda tu malo više insistirala na sajber bezbednosti, jer mislim da imamo mnogo resursa, samo možda treba učiniti vidljivijim ljude koji rade u tom sektoru. To su, mislim, vrlo važne teme, a kako ja nisam jedina u timu Srpske napredne stranke, onda imam taj luksus da mogu da izaberem dve ili tri teme koje su za mene lično vrlo važne. Hvala. Hvala vama.